prkosna pesma. Ja, rab Boži, Srbin, s pognutom glavom, izjavljujem, kroz lance i žicu, pred svedocima, silom, mukom i nepravdom, da sam kriv i da priznajem krivicu. Kriv sam što sam neko, a ne niko i netko. Kriv sam što u doba opštek Srbu brsta idem u pravoslavnu crkvu do duše poretku. I što se krstim ovako s tri prsta. Kriv sam što pišem i čitam ćirilicom. Kriv sam što pevam, smejem se, a ponekad i lajem. Kriv sam i priznajem da ne znam šta znam, ni da znam šta ne znam. Kriv sam i da završim s najvećom krivicom, prije nego što se zacenim od smeha. Kriv sam, tvrdoglavac, i što sam pravoslavac i svetosavac. Kriv sam i grešam što postojim, što bar ne priznam da ne postojim. Ako to priznam i sačuvam glavu, izgubit ću i časni krst i krstnu slavu. Priznajem i to za spas svog roda. Ja sam od sada samo vazduh, svetlost, svetlost i voda. Gospodo, tužioci, siti i maniti, sve mi zabraniste u rođenoj kući, ali niko mi ne može zabraniti da pevam i da se smejem umirući. Ja ću da gledam, a vi zažmurite i neće će vam se oči rasprsnuti od sjaja moga lica.